Dramski program Radio Novog Sada. Jovan Sterija Popović, Laža i parlaža. Dobro, dobro. Neka ide kako joj je volja. Napred ili na traške nije mi stalo. Ja sam jedan put čuo da devojka nije čovek i to mi je dosta. Znam da je ovo proizišlo od kakvog filozofa, jer su i oni sa ženama imali parnice. Ali šta se ja za to brinem? Sledstvo je ovoga izrečenija da se ne moramo baš tako strogo držati sovesti. Moja Marija, moja Marija, ti si se dala u talijanske pesme. Ah, ljubavi paklena, slatka tugo srca moga. Bolje je da si pevala onu našu staru pesmu. Druge moje, ne budite lude. Ali sad, kuću, hoće skoro zanat da me izda. Aleksa! Oho, Mito, kakav tebe vetar ovamo dotera. Zar ti ne znaš da je prijateljstvo dva tela, jedna duša? Pravo, pravo. I ti nisi siroma što se goli reči tiče. Kad bi mi mogle što pomoći, nisam ti od dva dana okusio. Lepo, lepo. Bar možeš i ti kakvu modu zavesti. A ja nisam mode ljubitelj. Ceo svet mi to trči za modom. I ti jedan hoćeš da budeš osim sveta. To je sramota. Vani se sramote gdje krče creva. A kako si do sad životario? Kako? Po našem običaju, ako se ko ženi, ja provodađija. Ako je daća, ja držim slovo počivšem. Ali mi je sve to malo pomoglo. Najviše je bilo ako sam koji batak ili kolač u džep spustio. A, u tebe vidim lepe aljine i ti si morao bolje sreće biti, a? Prvo sam ti bio advokat. Kad si ti učio prava? Mito, treba znati šta je krivo, pa se za pravdu ne brini. Eno ona i onda. Da. Bio je kod sudije i tužio se kako ga je sudija predusreo. Ja mu kažem da mu je krivo učinio. Aha. Drugi pokazuje presudu. Ja kažem da je stvar krivo presuđena. Ljudi, kad čuju moje toliko puta krivo, pomisle naravno, ovaj zna šta je pravo, pak navale da im ja pišem prošenija. Ali kad od jednoga izvaram 100 forinti, vidim šta mi se piše, pak ispod žita. Zatim udarim na doktoriju. No, tu znam da si sve pokojne izlečio. Kad me i odatle proteraju, postanem učitelj slavijanske gramatike. Ti ćeš još ispisatelj postati? Dimitrije, pa kad knjige pišu đaci koji u školu idu, zašto ne bih i ja, koji sam davno školu napustio? Da se manemo toga razgovora, ja mislim, Aleksa, da si ti još moj prijatelj. Ne bil mogo mi koji grošić dati? Boga mi, ne mogu mi to. Eto mi prijatelja, i ti si mi doktor, advokat i učitelj bio. Zbogom. Čekaj, Mito. Znaš šta je, Mito? Nisam ni ja baš toliko sit, a novaca nemam. Mito, ajde u onu kuću. Ona što je malo uglednija od drugi. Da se i mi malo našim lažima nahranimo. A kako ćemo ući kad smo nepoznati? Mito, ja ću biti baron Golić. A ti ćeš biti moj... Bedinter. Ajde, stavi se u pozituru, pak da im javiš vizitu barona Golića. Oho. K
göttlich, sehr göttlich. Ah, tatice, škoda, škoda što ne znate nemecki. E, moja čerko, pa zato sam ti poslao u Beč, da ti naučiš kad ja nisam mogao. Ah, kako je lepo, kako je bila jedna princeza i, ah, sirotica, kako je za svojim ljubeznim švermovala. A šta je to švermovati? Kako da kažem vam, to je švermeraj. Tako je Amelija švermovala za morom kad sam Šilera čitala. Taj vam piše, tatice. Kaži ti meni, čeri, zašto čitaš te knjige? Oh, tatice, kako ne bi kad po Beču prve frajle i najveće dame čitaju. Ja jednako žalim što mi niste dali da i francuski učim. Da, a s kim bi ovdje govorila? Oh, molim vas, tatice, imala bih ja dosta hasne od toga. Pa kako bi još te nesrećne princeze i heldove našla, kako su se zaljubili, pa kako su stradali, pa kako su se ubijali. Ja. Tako je, a ima li u tim tvojim romanima kako se gotovi ručak, kako treba biti dobra gazdarica i red u kući držati? A, to je sasvim gemajn, to samo proste žene rade. A gospoje? A, tatice, po modi živeti, nobl živeti, to vam je genus. Moja čerko, ja vidim da je tebi Beč sasvim obrno mozak. Drugo su prve gospođe u Bečovu, a drugo si ti. Zato baci te besposlice. Pa gledaj da te budi dobra gazdarica. I onoga što te isprosio, ljubi kao verna supruga. Ješu, Batiću, ja sam tebi Jelicu obećao, i ona je tvoja. Da. Ako želiš da dobro živite, ne daj joj ni pošto do ove vraške knjige čita. Dobro. Tatice, pa vi ne razumete. Dosta. Nego ništa. Neće mi se ni ona dugo ovuda kostrešiti. Jel, Batiću, znaš li zašto sam te zvao? Pa ja ne znam. Da bude veselje sad u nedelju, jesi razumeo? Zašto bi toliko protezali? Vi ste vrlo dobri. Pa šta, ja tebe znam za poštena i vredna momka. To mi je dosta. U nedelju, dakle. Kako je god vaša volja. Batiću, sad sve znaš. Ako ti je itno, možeš ići. Pa ja ću se truditi da ljubav tako dobrog oca zadržim. Dobro, s Bogom, Batiću. S Bogom. S Bogom. S Bogom. Baron Golić svoju preporuku šilje i želi gospodinu Marku Vujiću kao najotmenijem u ovom mestu licu svoju vizitu učiniti. Nama će osobito drago biti. Baron Golić? Pa otkuda je on? On je iz Volhinije i sad pravi lustrajze. A šta će on kod nas? Pa našu preporuku na gospodina barona. Pa mi ćemo to za čest primiti. Boga ti, Jelice, pa kako čovjek može nepoznato doći u vizitu? Pa tako je običaj. On baron, a ja prastrgovac. E, to mi se ne sviđa. Tatice, da ima ovdje grofova ili barona, on bi išao k njima. A ovako traži opet koji je najotmeniji. Pa vi ne znate, vi ne znate, tatice, kako je to u Beču strašno u modi. E, ja se s baronima nisam ni do sad mešao, pa ne želim ni oca. Pa kad smo primili vizitu, sad ne bi bilo galan da mu abzagujemo. Herein! Ja molim
molim za izvinenije što sam se ovako nepoznat usudio svojim prisustvijem smetati vam. Čest od naše strane, gospodin baron. Ljubim desnicu. Ja uvek želim na ovom ovom putešestiju sa Serbima, najpače blagorodnima, upoznati se. I danas se zjelo radujem da sam to šćastije polučio. E, Bog me, gospodine, da vam pravo kažem, ja nisam ni od kakve blagorodne familije. I moj sav ne mešak što sam pošten čovek. Pa to jeste, gospodine, što nas najpače... Jeste da su moju babu zvali Pače, no zato se ja ni malo ne stidim. Nici ju je zbog kakvog rđavog dela tako izdeli ime, nego je to dobila onako u detinstvu. Vi se varate, gospodine. Ja sam kazao najpače, koje toliko znači kao nemecki cumal, oder besonders. Jeste, besonders, besonders. Boga vam, jeste li vi Srbi? Pravi, i prozvišćem i plemenom. A ja bih rekao da niste baš pravi Srbin. Al otkud vi to mislite? Pa zašto vas ne razumem? A ja sam jamačno Srbin, jer je moja rodbina iz Požarevca na ovu stranu prešla. Mm-hmm. Da vi pravi Srbin jeste, o tome niko sumnjati ne može. No iz toga ne sljeduje da ja Srbin jesam, poneže sam ja vježestva priobreo, vkus izobrazio, čuvstva otončao. E, Boga, gospodine, ja vas baš ništa ne razumem. Nego bi rad znati kakvim to vi jezikom govorite. Jao, tata. Ovo je jezik slavjano-serbski. To je serbski, no po pravilima uglađen, kojima su se najveći duhovi kao Stojković, yes, Vidaković, yes, Vujić i Proče u knjigama služi. A i vi ste od knjiga. E, to ste srđevo na mene namenili. Nego evo moje jelice... Od nje nećete moći uteći. Zbogom. Vaš su, gospodin otac, veoma vesele naravi. Ah, ne mari vam on ni za kakve krasote koje se u Beču mogu videti. Vi ste bili u Beču? Da, 5 godina. Prekrasno. Najmiliji mi je Unterhaltung u čitanju. A da, to se abije da videti. Yes. Poneže knjiga pred vami, yes, stoji. Ja sam ih stotinama čitala, ali ovaj Lipšaft, ovaj Švermeraj, nisam nigdi vidjela. O da, to je zaista mnogo od jedne gospodične. To pokazuje razum i divno vospitanje. Da, tako sam kod Goethe jedan prekrasan vers našla. Goethe. Zaista. Wolfgang Amadeus Goethe. Zaista on izrijadno piše. Jest. Taj me je učio igrati. Šta? Goethe vas učio igrati? Da, to je bilo davno, godine 1835. Molim vas, on je 32. umro. Starac, ali njegov sin... On nije spisatelj. Varate se, gospodična, još kakav spisatelj. Ove iste stihove on je još u rukopisu čitao, da. Čitate li vi rado knjige? Za sada samo nemecki i francuski, a u detinstvu sam ome čitao. Morate biti osobiti geni. A apropo, kada sam se setila, sad baš, znate, imam nekoliko reči koje nisam mogla razumeti. Ne znam sad da li dobro izgovaram. Zato bi želela da me čujete, pa znate, od vas čuti kako se izgovara. Da, vidite ovo. Beo. To je bo. Kako? Bo. Tačno. Bo. Beaux. Ta, tablo. Ta, tablaux. Ta,
Tablo? Tablo. No, molim ponizno. Šta je to tablo? Tablo. Tablo dolazi od španskoga narečja tables. Dakle, vi španski znate? Gospodična, ja sam 6 mjeseci bio u Madridu. O, pa tu su vam ode, to vam je manir, to vam je vospitan. Ja sam slušala da su ti ljudi glupi i neradni. Svašta se priča, svašta se čuje, gospodična. Ali treba otići tamo pa se uveriti. Šta ćete više, gospodična? Evo, u gostionici zovemo i kod kineskog cara. Sami se pilići zakolju, sami očerupaju, sami očiste, nataknu se na ražanje. Ispeku se i donesu se sami gostima, pak i tu još sami se istranžiraju da se gosti ne bi mučili i trudili. God smilen, gospodin baron, pa kako to može biti? Može. Mašinom. Takvih mašina ima nebrojano číslo. Da, evo, ja sam na jednoj mašini radio, sa kojom sam posle putovao i na mesec. Na mesec? Gospodin baron, na mesec? Na mesec. Pa šta ste u mesecu videli? Pa kako ste se unterhaltovali na mesecu? Kako sam žoga, ne može biti bolje. Pa kako? Vidite, dobio sam tamo na mesecu čest otvoriti bal sa tamošnjom caricom. Ja. Pitala me ta carica najpre ko sam ja, otkuda sam, od kakve sam familije. Pa kada se izvestila, upitala me drhčućim glasom da li bih hoteo njenu ruku primiti. A vi? A ja je nakratko odgovorih. Da moja volja nije ženiti se. Gansvilen, carica, pa gospodin, ja ovu vizitu neću skoro zaboraviti. A da mi je mogućno, ne bih vas 5 dana otpustila, verite mi. Verujem, to mi se često na putu događalo. Ali eto, tako mi i treba, kad mnogo znaš. Dakle, molim za tablo. Tablo, to se srpski, vidite, ne može izraziti, nego slavjano-srpski. I to otprilike ovako. Mzdo preimčivost. Pa to je teško. Pa teško. Da, je teško. Zato se francuskim jezikom i ne može to drugačije nego... Zato se on i zove izobrašenim dijalektom. Aha, jau, kako vas benajdigujem. Pomislite samo da sam osuđena u ovom gnjezdu živeti, koja sam na Beč naučena. Pa nije li to traurik? Vusija česki obače! Ja, navali otac da me uda preko volje. Štelen zizih vor trgovac. Moju su babu njegovi održali, udali i potpomagali, pak će otac da im vrati. Ma da, pa sa vas je jedna škoda da ste se iz Beča izišli. Šta je strana, šta je daljna zemlja, učilište mudrosti i iskustva? Da, vi imate pravo. Pa šta sam ja u Beču videla? A da odete još tu Madrid, gospodična, da vidite Galije, da vidite more. Šta biste onda rekli? Mora sila vode biti. Vsijačeski. Baš kad sam ja tamo bio, zapali se slučajno te vatre i tog požara. Pa to je bilo za udivljenje. Gocvilen, gospodin baron, pa je li moguće da voda gori? Pa čekajte, pa zar vi o tome niste čuli? Ne. Pa 3 mjeseca dana novine nisu ništa drugo pisale nego samo o tome.
No, jeste li pretresli sve vaše rumane? Vaša gospodična kći, svojim divnim razumom i prostranim ježestvom, tako su me obvezali da se otnjud rastati ne mogu. Dobro, dobro, kad ne u čemu izmenuti može, da ne želim što sam na nju trošio. O, zaista, ona nije bila u Beču vsuje. Ja neka psuje, znam da ga neće mi se vidjeti, neće. Ali kada se frajlica uda? E pa, i zetni nije baš od mode. Svi su batići, valjani ljudi. Za batića, gospodična porca? Da. Da, da. Čekajte, čekajte. Da? Pa li vi ne znate? Šta? Ne znate da ste vi rod? Kako? Kako? Ta to mlagi misle, ali nismo. Molim, molim, molim. I jeste li vi iz Požarevca? Jesam. Otkud vi to znate? Čekajte, čekajte. Vašu blaženo počivšu mater držao je stari batić kao sobstvenu kćer, vospitao je, udao. Ali otkud vi to sve znate? Molim, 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 molim. Milja radi, zvali su istu vašu držajšu mater Pače. A sve ovo znate li zašto? Jer bo je batićeva sestra od tetke udata bila za brata vašeg dede. To je ono što sam hoteo iskazati, da ste vi, Sirijeć, rod. Pa kako, kako da je vam i baš to tako poznato, jel te? E pa to su koristi putešestija. A kako bi, na primjer, vami bilo na sovjesti? Kako bi vas grizla kad bi brak dozvolili između srodstva? Istina, srodstvo nije baš tako blizu. Ali ja nemam nužde ni to činiti. Svet je veliki i batić uvek naći priliku sebi. Osobito što moja Jelica neće zato skočiti u bunar. A, Jelice? Zaista ne, ljubezni tatice. E da, a šta ćemo s prstenom? Jo, šta ćemo? E, moramo ga natrag iskati. Pa moramo natrag tražiti, moramo. Ajde, tata, moramo. Gospodična. Da. Ja bih volio da mi je vaš gospodin otac dozvolio neprekidno kod vas prebivati. O, molim, gospodin baron, a da li bi mogla moja radost veća biti nego s takvim gospodinom unterhaltovati se? Meni je dovoljno ako sam vam kakvu korist učinio. Pravo da vam kažem, ja se radujem što se tako razmimo išlo. Samo mi je žao što mi je prsten kod toga nesuđenika koga enberovati ne mogu. Da, znate, da. Znam da će moj tatica imati dosta posla, jer su vam ovdje ljudi odveć Pebelhaft. Da. Molim. Oni ne mogu ni ljubav blagorodno čuvstvovati. Ne mogu. Tu treba izobraženo srce. Pritom i ženska persona biti mora osobito kačestvena, osobito svojstvena i vrline duha i tela imati, koji će moći takovu ljubav u srcu kakvog mladića uzbuditi. Ja s moje strane umstvujem da bi dražest vašega lica sve proče lepote pomračio. Vi me zastiđujete. Mislite li vi da je ovo samo praznoslovni komplement? A ne, gospodična. Uverite se samim delom. Ja sam Mesečevu kraljicu prezreo i odbacio, za koje se ona kasnije i života lišila. Danas bih sebe srećnim cenio kad bih iskusio da me iskreno ljubite. Vi ste, gospodična, mene strelom ujazvili, koju nikakovi balzam zalečiti ne može. Vi ste me opstojateljstvom dražejšom vašom tako opčinili da ne čuvstvujem
ni šta sam, ni gde sam. Ja. Čujte, angelska gospože, ja, glas vašeg večnog roba. Ja vas smrtno ljubim. Ah, Gott, Wilhelmchenk. Oh, Bože. Kako je odgovorila Amalija kad je mor pred njom kličao? Slatka moja gospodična, ja vas krilom amora zaklinjem. Ja. Ljubite li me strasno? O, molim, Lidija je samo čuteći potvrdila da Lauzusa ljubi. Tako isto ja ljubim. Vi mene ljubite? O Bozi! O Bozi! Pomozite mi da svoje čustva izrazim o nebo. O sudbo, kako su putevi tvoji nedostižni, odbacio sam više od 300 partija. Došao sam evo u ovo mesto gde nisam mislio što drugo naći, krom je odmora od putešestvija. I kakav angel ukaza mi se iznenada. Gospodin baron, ja se ne stidim kazati da sam gotova i pred oltarom moju ljubav potvrditi. No samo to molim, da se u Beč preselimo. O Boz, šta u Beč? Beč. Ma vodit ću vas i u mesec. Neka vidi kraljica da je bilo vredno njenu ruku odbaciti ovakovoga angela. Ja, zar nije umrla? Kako? Zar nije umrla? Ma kad vi dođete, ma mora proživjeti da ponovo umra od muka. Ja ću moga taticu namoliti da me za vas da. Ja, nemojte mu ukazivati da ćemo gore polaziti, jer on, znate, za te stvari slabo mari, pa nam neće dopustiti. Nemojte mu to zavljati. Nemojte. Gospodin baron. Da? Jedno pismo na vas i veksla. Ja ću morati na jedno magnovenije preporučiti se. O, molim, izvolite. Izvolite biti komotni kao u svojoj kući. Izvolite. Aleksa, Aleksa, šta je? Marija je ovde. Marija, otkud nju đavo donese ovamo? Bog? Ej, Bog je njen, sad će mi sav posao pokvariti. Gospodin baron, da? Ja ne mogu dovoljno da vam blagodarim što ste mi otvorili oči. Kako, gospodine? Ništa, ništa, hvala vam. Jedna devojka javila mi se. Ona mi se zaklinjala da je prevarena. Nemojte ništa verovati, gospodin Vujić. Treba znati da se u stvari tek polak slučava ono što se pripoveda. Ma, meni je dosta, samo mi je žao prstena. A što, tatice, zar ne da? E, pa... Tatice, pa ja ću plakati. Jeli, Jelice. Molim. Kako ti se dopada taj baron? Ah, tatice, taj vam zna kur praviti. Jau, taj zna mnogo romana, a francuski govori kao da se u Pariz rodio. Tamaniš je Pariza, već kako ti zna ovo mesto kada je odrastao kod nas. Pa onda... Onda i onu devojku. Jo, tatice, šta mi nije sve pripovedao? E, možete li vi verovati, ljubezni tatice, da more gori? Kako bi more gorelo? Gori. Kad je ono voda? Ja, o tome su, kaže, sve francuske i španske novine govorile. Tatice, on, ako i ostane kod nas, neće iz drugog uzroka, nego zbog mene. Gledaj ti nje. Znam ja još ti kako je mesečnu kraljicu odbacio, ali zato sam ga ja opčinila. Šta ti to buncaš o mesečnoj kraljici? Sar, vi ne znate da je on u mesecu bio? Pa... Šta u mesecu, zar ima ljudi? Pa za selo, tatice, ima jedna mašina na kojoj se ide.
tamo. I Jelice, a miluješ ti njega? Ja, pa kako ne bi, kad je lepši nego Apollo, kao što kocebu piše. Jelice, a miluje li on tebe? Ja sam njega mojom lepotom tako občinila kao Ziharda Genoveva. Gospodin baron su ovde svoju šnuptiklu zaboravili, što prosti kažu šnuftihla. Jo, tatice, pa čujete li vi? Jedan bendinder samo. Ovde virklih nije. Ja ne znam šta je to. Više puta izgubi šrajpihl s novcima, pa me ne šilja tražiti, a sad za jednu maramu. Mora da mu je spomen od koga. E, boga, dragi moji, kažite mi, ko je taj gospodin? A mogu li vam podrobno opisati? Pa da. Da je od baronske familije, to znate. Znam. Familija je vrlo stara i puna zasluga. Ja. Još pre 1000 godina, kad su srpski carevi vladali, bio jedan siroma vojnik koga su podsmejateljno zvali golim sinom. Da. Dogodi se jedan put bitka s Turcima. Naši izgube i počnu bežati. Ja? Da. Svi su bili povatani, ali goli sin vrati se natrag, uleti među Turke i samog velikog vezira ubije. Na to oni dođu u zamešateljstvo, a naši se ohrabre i sve do jednog potuku. I sad car dozove golog sina, poljubi ga pred svom vojskom, dade mu sela i učini ga baronom Golićem. Ja, to je lijepo. Jelte, a čime se on zanima? Čita, piše, putuje, razgovara s učenim ljudima, istražuje filozofiju i šta vam ja tu znam? E pa na taj način mora da je vrlo bogat. I sad je ostao u kvartiru odgovoriti ministru financije, koji je navalio da mu preda upraviteljstvo sviju kasa u monarhiji. Ja sam mu govorio da primi tako važnu službu, ali on nikako neće. Njemu je najmilije kad može ići od varoši do varoši i kad se ljudi dive njegovim sposobnostima. Jao, još jedno. Jeste li se i vi dogovdili u Madridu kad je gorelo more? Nisam. Niste? Koje mi je vrlo žao. No, kad sam posle stigao, vidio sam na grebu pečene ribe u velikom količestvu. I to me je moglo uveriti kako je vatra žestoka bila. A šta je bilo s galijama? Pa propale, naravna stvar. I naša jedna otišla je u dim. Imao je štete do 500.000 talira. 500.000 talira? Ako nije i više što. A, gospodin baron, proces na vas. Zašto? Zašto, gospodična? Pa vi mi niste ni polog pripovedali što se vaše familije tiče i da nije bilo vašeg momka ne bi ni znali gotovo ništa. Jesam li ti kazao da o takovim stvarima nikada ne pripovedaš? Gospodična su bili ljubopitni. Ja, oprostite mu, gospodin baron, ja sam kriva. Vam i za ljubav, neka mu bude oprošteno, ali više da ne bude, razumeš li? Neće, vaše sijateljstvo. No, ja samo gubim vreme. Gospodine, da. Vi ste želeli vaš prsten natrag iskati i imati. Evo, ja vam ga donosim i želim da tako šťastljiv uspeh prinese kao što se pomisliti može. Za Boga, gospodine, pa kako dobiste ovaj prsten? Cilj je moga putešestvija po mogućstvu sila mojih dobra činiti. A ja u celom mom životu nisam srećnijega časa imao nego sada, pričinivši vašoj gospodični malo je zadovoljstvo. Gospodine, ja ne znam šta ću da mislim. Jelice, odi malo u drugu sobu. Izvolite, samo bez ženiranja. Ale
Aleks, šta je? Pa kog si vraga radio, te nisi zadržao prsten? Jel, kako si ga dobio? Ej, Saš, čuti. Odem njegovoj kući, tu nađem jednu babu i zaištem prsten da mogu i ja takav načiniti. Aha. E, neće baba, ne da. Al kad joj pružim punu kesu tantuza u zalogu, baba se promeni u licu i oma mi da. Jo, pa šta sad misliš? Kako sad misliš? Sad dolazi red da dobijemo od ovih novaca da namiri Mariju, pa onda da prosimo ovu ćurku. Pazi, menjaj farbu. Gospodin baron. Da? Ja vam imam jednu veliku tajnu saopštiti. Samo izvolite, zapovedajte slobodno. Ja bi držao da sam... Da sam najsrećniji čovjek kad bi takvog zeta dobio. Gospodine, ja vam tepljejše blagodarim. Ne tajim da vašu kćer ljubim, a i ko ne bi takovoga angela ljubio. No najprežde moram mojemu roditelju javiti i od njega dozvolenije prositi. Da, to je sve u redu, u svom gospodin, redu. Gospodin baron, ja vam s moje strane čestitam i molim da sa gospodičnom u brak stupite. Ne toliko novca radi koliko najpače gledajući na otmenu lepotu, štelung i vospitanije, a vaš gospodin otac vam će dopustiti jer on zna da vi pogrešiti ne možete. O, Dimitrije! Ti znaš tko je on? Još se untergericht. Ach, sam si je nije mogo takav biti kad je pisao rodina. O da, ja vam ne mogu dalje protivsloviti. Slatka gospodična, vaša nežnost, vaša dražest pobedila je svaku sumnju u meni. Gospodine! Vi ste moj vtori otac. Bravo, bravo. No, žrtva je velika, ali i zaslužuje. Sine moj. Gospodine, Bog vas blagoslovio, a ja ću vam sve činiti. Dakle, Janice, ne oklevaj, već gledajte, spravljaj darove. Dobro. Prsten mora još do večer biti. Ja se vaše volji rado pokoravam. Gospodin baron... Ne, baron. To je bilo. Sunce moje, nego ti. Ja sam tvoj suprug. Gospodin baron... Ja vidim da moju kćer rado imate i to mi je osobito milo. Nemojte misliti, gospodine, da ja nju iz kakovoga interesa uzimam, Bože sohrani, nego iz prave, čiste ljubovi. Tako i sveto evangelije govori, da. Vasijačeski, obače ja se bo u ovim haljinama, u ovakvoj opravi odnjud vjenčati ne mogu. A ako je to, pa ja ću vam dati novaca koliko vam god treba. Kako je to pustio? Jel tako treba? Jel to lepo? Izvorati od sirote devojke 1000 forinti? Prstenovati se pa konda pobeći? Svirepi na kraj sveta, idi svuda, ću te sledovati svuda! Tko je ova persona? Sad me ne poznaješ, a dok mi nisi izvarao novce, onda si me dobro poznavao. Ja ne znam šta ova djevica hoće. Prenevešuj se, varalico svetska! Gote, svilen, gospodin baron, nemojte ostaviti da vam čest gazi. Tija, tko će svetu usta zapušiti? Ovo je baron Golić, moj budući suprug. Baron Golić, jeste? Vaš suprug. Suprug? Moj. Dakle, i vaš suprug. Moj! Meni je odneo 1000 forinti, a šta će vama odneti? A evo ga i ovaj.
I ova je s njim zajedno oko mene obletao, sad me neće ni poznati, jel? Ja, gospodin baron, da. Tko je ova persona? Jes čula? Sad znam, ova devica umstvuje da bi dobro bilo postati suprugom barona Golića. Da, Golić. Gust nije rđavi, gospodin baron, naučeni su na ovakva pojavljenje. Ti dobro govoriš, Dimitrije. O, Zoljo, kad se još smejati možeš. Od bezumih čovjek svašta mora terpiti. Ja. Ti sramotiš moga zeta. Da si sufil. Ja. Znaš li ti, bezobraznice, kom tako govoriš? Laži i paralaži. Šta je toliko terpite? Napolje s njom! Stante Marko, eto i Batića. E, baš si u dobro vreme došao. Gospodin Vujić, da. Ne znam kako ću da vam u oči pogledam. A što? Moja bezumna, tako da je kaže mati, polakomila se na reči jednog nitkova i dala prsten Jeličin, misleći da dobija dukate u zalogu za njega. No kako mi je bilo kad sam kući došao i ove tantuze našao? A ja ne znam šta ti govoriš, Batiću. Prsten je kod mene. Kod vas? A da. Ali kako ga dobiste za ime Božije? E pa to će ti najbolje kazati gospodin baron. Pa zar baroni varaju stare žene tantuzima? Oprostite, ja sam joj dao dukate koji samo po Španiji i Ameriki hode. Gledajte, gospodin Vujić, gledajte, je li ovo zlato? Ja ovog nitkova moram vući u policiju. Šta ti to činiš? Ne dajte, Tatiće, oteše mi barona! Batiću, ja tebi lepo kažem da mi ne diraš zeta! Moj baron! Ili ću ti odmah pokazati vrat! To je moj baron! Vaš zet? Besprekoslovno! Ja kažem da on nije baron! Vi držite usta! Ne, nećete postići ono što ste naumili! Na mene je jednu pala ta sreća da budem gospoja od Golić! Da ja vam čestitam takvu sreću, nego se bojim da Golić ne ogoli i vas kao i mene! Nemojte izme me besergovati! Nemojte, molim vas! Dragi moj Batiću, čuj, nešto sam bolju priliku našao. Isto sam kakvo nevaljalstvo za tebe čuo. Nego slučajno pronašlo se da smo rod i zato ti Jelicu ne mogu dati. Da. Mi rod? A evo pitaj gospodin barona. Kažte. Barona? Da. Pa mi nismo znali da smo rod, nego on da nas nauči. Gospodar Marko, ja Jelici svaku sreću želim. Samo mi dopustite da nam ovaj gospodin svoje baronstvo osvedoči. Nek nam barem pasoš pokaže. Šta? Pasoš? Kad su baroni nosili pasoš sa sobom? Nisu li oni svugde fraj? Tako je. To svi u Beču znadu. Krom je toga, gospodin baron putuje inkognito. Aha, i princevi putuju inkognito. Da, zato da završimo ove detinske stvari. Inkognito. Ova persona uvredila me je, istina. No ja joj opraštam po dostojaniju mojemu. 1000 forinata koje traži da će velikodušno. Da. Što se pak gospodara Batića tiče, njemu na svaki način mora biti žao. Ali kada pomisli da je gospodična u Beču vospitana, to će se lako moći skloniti da sebi drugu partiju traži. Batić ostaje moje dete. To mi je milo. Samo ću ja policiji javiti da pretresaj malo tog barona. Ja se nadam najboljoj satisfakciji. Evo ga pasoš. Sapermint? Pa to su tajne korespondencije. Ne usudite se čitati. Ljubezni Alex, pa tu smo. To je njegovo pravo ime. Molim vas, vi znate kakva kazna čeka onoga koji tuđe pisma čita. Tako je. Znaj da Marija kao utučena ide, ne ubijaj sreću toj devojki, nego svrši kad si joj obećao. A što se tvoga imena tiče, moram se smejati Golici i po sebi. Šta će ti još titula na to? Tvoj iskreni Babić. No, gospodin baron Golić. Vi sad vidite da je to pismo mene radi pisano.
Babić je moj komšija i čovjek pošten, kome je vrlo nepravo što je ovaj ovde sa mnom učinio. Vot, gospodin baron. O, luge moje glave. Gospodin baron. Kakve sam luke hoteo sebe i svoje dobro predati. E pa, gospodična, sada ste dovoljno izvešteni. Sad će gospodin baron moći valjda u policiju. Stante, stante! Prste najpre i novce, za Boga, novce! E, to vam je pametno. Gospodična, ja vam ga s onim userdijem vraćam sa kojim sam ga i primio, želeći da vam zadovoljstvo u objatiju braka prinese. God, kako je meni? Batiću, hvala ti, pošteni Batiću. Ti si zaslužio da moj zet budeš. A tebi, Marija, evo polutina od one sume koju mi je taj tvoj baron odneti hoteo. Idi i traži sebi sreću. Ja nemam kome drugome nego koji me izneo naglas. Aleksa, odio. Aleksa! Da te đavo nosi! Aleksa! Ja opet moram za njim. Ajde u zdravlju, Aleksa! A ja... Tolika muka samo za jedan ručak. E, i to mi je magareći posao. Aleksa! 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 Ah, God. Pa šta se od moga romana učini? Ja sam tebi sto redi kazao da ćeš ti meni glave doći s tim tvojim romanima. Više da te nisam vidio s tim knjigama, razumeš li? O, pa tatice, kako ću se unterhaltovati? Pa vi ne znate kakvu nam hasnu romani daju. Kakvu hasnu? Kakvu? Da se čepiš kao lutka, da držiš koje kakve proterancije za barone... To učiš iz tih tvojih krasnih romana, da? Tatice, pa da vas čuje Čoke i drugi. Romanin, Šrajber i digli bi proces na vas. Što, proces? Aha, nećeš ti meni tu mlogo mudravati. Sad tako da mi obrećeš da nećeš nikada više te knjige čitati. Ajde. O, tatice. Tako i veli, jer ti znaš ko sam ja kad se rasrdim. Pa kad nije drugačije... Ja vam moram obreći. Tako. E, sad još jedno. Da nikada na barone ne misliš. Sad možeš biti Batićeva supruga i dobra gazdarica. Slušali ste radiodramu Laža i paralaža Jovana Sterije Popovića. Radioadaptacija Aleksandra Vuković. Uloge su tumačili Stevan Šalajić, Dragoljub Krsmić, Milenko Pavlov, Miroslav Žužić, Gordana Kamenarović i Ksenija Martinov-Pavlović. Dramaturg Vojislav Karanović, muzički urednik Vili Gregec, organizator Milan Granić. Asistent tonmajstora Aleksandar Marković, tonmajstor Dušan Stojičić. Reditelj Radoslav Dorić.